Drago mi je što ste kroz sve ove godine izrasli u jednu ozbiljnu televiziju, jedan ozbiljan radio kroz kvalitet i sadržaj vaših programa i kada je u pitanju radio i TV program. Hvala vam što, ajde da ne zaboravimo, ipak sam član gradskog veća zadužen za oblast omladine i sporta, hvala vam što na najljepši mogući način pratite sva dešavanja u subotičkom sportu. Naravno, prisutni ste i pratite i sva druga dešavanja u društvenom životu ovoga grada, ali je sport nešto ono što ja baš intenzivno pratim, gledajući i slušajući vaš radio i vašu televiziju. Hvala vam, sve to negde jedna lepa promocija subotičkog sporta i hvala vam što kroz vaš trud ove dobre rezultate koje postižu subotički sportisti imaju prilike da čuju i vide širom naše zemlje, pa i Evrope i sveta. Vi ste televizija koja je nama izlazi u susret, koja prepoznaje to da trebaju naši građani da se upoznaju sa mogućnostima daljeg školovanja svoje dece i na tome smo zahvalni i mislim da imamo veoma dobru saradnju. Naravno, ne samo sa vama i sa drugim medijskim kućama, ali pošto smo sada ovde, ja želim da vam čestitam 25-godišnjicu, to će znači biti sledeće nedelje, utorak. Tako je, utorak. I želim vam da barem još jedno 25 godina radite. U svakom slučaju, htela sam da kažem, Juvaka televizija je neka fiksna tačka na našim kanalima, gde možemo da nađemo informacije o nama, o gradu, ono što se kod nas dešava. I stvarno neko mesto gde ne treba čovek previše da traga za vestima, nego ono što nam je u lokalu važno i drago, to sve vi skupite i predajete nama kao publici. Tako da u svakom slučaju sretno i za sledećih ne samo 25 godina. Pa ja vam želim uspeh i puno sreće i da u daljem radu da nastavite ovako kao što ste dugo bili sa nama od uvek. Pošto ove godine Juveko televizija slavi 25 godina svog postojanja, 5. juna im je rođendan, na dan ekologije, ja im čestitam rođendan i mogu da kažem da od kako sam ja u Subotici, a to je već evo 22 godine, pratim Juveko televiziju i uvek se rado odazivam svim pozivima i još jednom im čestitam rođendan i želim da u ovom vremenu prvo opstanu, a onda da zadrže i kvalitet koji su imali i do sada. Pa Juveko televizija i radio u Subotici mene jako je dobro iznenadilo već u početku. Kako ja znam, vi ste prvi i svake godine se razvijate, jako dobro napredujete, proširujete svoje vidike i kako ja znam i kako sam obavešten, vi širite svoje programe, sarađujete sa puno gradova, i u nekom smislu uvek mi je drago kad sam prisutan kod vas, a bez obzira na to, gledam vaše programe, mada malo vremena imam, ali vrlo sam zadovoljan i zato sam rekao i na početku, i vama zahvaljujući, vi ste uvek mi sponzori u realizaciji mojih koncerata i vrlo sam vama zahvalan i stvarno vam želim sve najlepše, kako sam rekao. I uvek, ako treba nešto, ne meni, nekako vama treba nešto, ja uvek vam stojim na raspolaganju i želim vam puno sreće i puno rada, a i puno para. Čestitam Juveko televiziji 25 godina uspešnog rada i želim im još puno godina takođe uspešnog rada i još bolje saradnje, posebno sa subotičkim školama. Pa zamjerke nemam, ali moram da parafraziram jednu pesmu i sad moram da kažem već i mog detinjstva, bila je otprilike zajedno smo rasle grade, ti i ja, otprilike Juveko mogu da kažem da smo zajedno rasli, gradili karijeru. Otprilike počeli smo zajedno, ja sam tada počeo da se bavim socijalnom politikom i posebno mi je drago što u ovim veoma specifičnim izazovnim vremenima Juveko je uspeo da opstane, postane, raste i bude to što jeste ipak jedna veoma respektabilna kuća koju Subotičani i ne samo Subotičani gledaju i koju veruju. Prvenstveno da vam čestam rođendan, 25 godina su lepe godine, stekli ste vi zaista velike iskustva. Sa moje strane mogu da kažem da je zaista lepa saradnja sa vama, da uvek ispratite sve ono na šta vas mi pozovemo, lepo to medijski propratimo i znamo koliko su gledani programi po tome što ljudi sami koji kada gostujemo u vašim emisijama na ulici i na susreću kažu ej, gledali smo vas u emisiji na Juveku. Mislim da je to dovoljan znak i pokazatelj koliko je vaš televizija gledana i koliko uspeha postiže u našem gradu na medijskom prostoru. Želim vam puno sreće još jednom i da ovo bude prva četvrtina i da do 100 godina imate još puno da slavite.